u novoj epizodi. Ona vaša informacija da se droga prevozi kombijem bila je tačna. Ma vidi koliko je sati, bre, vi se ne javljate. Sram vas bilo. Pa gde su ostali? Uslov, zar nisi rekao da će da nestaneš nekoliko dana? Trebalo je, ali mi Brunek sprečio. Sad si mu sumnjiv. Jeste. Jer izgleda kao da si hteo da pobegneš. I nadbo sam. Gubile bebu. Jesi pričao sa njom? Jel rekla kako je pala? U čemu pričaš ti? Dobro reče. Dokument. Zvalite. Šta je to? Bojane Galić, uhapšeni ste. Šta je, ovo neka skrivena kamera? Sitnica samo, prevozio se herojim preko granice. Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.